Dobar dan. Evo nas u bakinoj kuhinji i danas ćemo praviti jedan lijep kolač koga deca naprosto obožavaju. Za ovaj kolačić nam je potrebno 3 jaja, zatim 7 kašika šećera, 2 kašike brašna, 3 kašike prezli i 1 kašika griza. Za fil nam je potrebno pola litre mlijeka i tu ćemo dodati još 3 kašike brašna, šećera, zatim 2 pudinga od vanile, 250 g margarina i potrebno nam je jaja, kolačići oko 300 g. Pa da krenemo da vidimo kako se pravi ovaj. Pa ćemo dodati prezle. Brašno. I na kraju ovaj gris. Sipat ćemo, znači, u našu tepsiju. Bilo bi dobro da imate ovakvu tepsiju koja se otvara sa strane, da bi mogla da se to posle lepo otvori. Znači, sipamo to. Stavit ćemo to na 200 stepeni, jedno 15 minuta. Da nam se to fino ispeče. Da ga prodrmamo i sad to ide u red. Sad ćemo da krenemo da pravimo fil. Evo, puding smo skuvali u pola litra mlijeka. Kad se on prohladi, dodat ćemo umućen margarin. Biskvit nam je pečen. Kad se on prohladi, dodat ćemo ovaj prelep fil odozgo. Biće to kolačić, prste da polažete. Evo, skuvali smo puding i sad ćemo da ga izmešamo sa margarinom koga smo također umutili. Znači, kašika po kašika ide u puding. Ovoga puta imam pomoć moga starijeg unuka. Da vidimo kako će onda se snađe u toj bakinoj kuhinji koju svaki dan jede. Mora u krug, to brže, ja ću da držim, ja vidim, ajde ovako, aha, eto to, o ivice, ajde, to, bravo, idemo sad, još jednu kašiku, stani, tako, ajdemo sad opet, polako. Znači, to mora da bude kremasta masa. Znači, penasto mora da se izmušti. Sve u jednom pravcu. Muška ruka. Još ćemo jednu kašiku.
Mogli smo to i mikserom, ali da ne bi mučili mikser, da. Evo, da ćemo to fino. Još jedna kašika i to će fino da se izmuti još malo. Idemo. Ja ću da držim, a ti, majstore, kreći. Tako. Sad kad smo izjednačili, znači, naš puding i margarin, podijelit ćemo ga na pola i u pola ćemo dodati onih 100 grama čokolade. Evo, znači, čokoladu smo malo topili i ona je još, boga mi, i topla. I stavit ćemo, znači, u ovu drugu polovinu pudinga. A, kako će to biti dobro. Ovo ćemo ostaviti malo za sladokusce. A ovo ćemo da ispišemo. Dobijamo, znači, automatski dva različita fila. Šta mislite, koji je bolji? Pa, ovaj sa čokoladom, normalno. Eto, to ćemo sad još malo da izmučkamo, odnosno da izmiješamo, pa ćemo da filujemo naš kolač. Evo, došlo je vrijeme da isfilujemo našu torticu, odnosno naš kolačić, ajde ja kažem tortica, iako ona i liči na jednu torticu. Znači, prvo ćemo staviti svijetli krem. Fino ćemo to sa kašikom da razmažemo i da rasporedimo. Ćemo odozgo da stavimo jaja. Malo su nedostupne ove ivice, ali dobro. Znači, idemo sad sa slaganjem jaje. Jedno do druge. Nadam se da će ovo sve da stane. Ako ne stane, ćemo da, što kaže, da ih malo. Evo. Ja sam tu malo isekla neku. Zaboravila sam na početku recepta da vam kažem. Aha, palit će ne malo, momenat. Evo, imamo još. Ja znam tačno šta se desilo sa jafom, nego dobro. Dečija posla. Kad imate male mangupiće kući, to je tako. E? Znači, tu sad može između da stane ovako po neki na posla. Sad ćemo odozgo da stavimo ovaj tamni fil. Samo moment.
fino pokupi sve. Odlično. I to ćemo sad isto da razmnožimo i rasporedimo po ovoj našoj opciji. Napominjem da će ovo morati da stoji do 4-5 sati, da se prvo i prvo stegne, drugo da malo ova japa upije. Odsko možemo da stavimo čokoladu, znači kao glazuru, a možemo da stavimo i šlag. Vi odlučite šta ćete, ja ću da stavim šlag. Znači 200 g šlaga i da se umuti, pa se stavi odsko, što kažu, kao šlag na tortu. Eto. To je to. Sad neka se to fino stegne, pa ćemo onda da stavimo šlag. On je bio na početku prikazan, samo nisam rekla. Evo, dragi moji, znači faktički naš kolač je danas gotov, još samo da dođe šlag u dosko i da se ona dobro prohladi. Biće prelepa, vidi. Evo, sad ćemo malo da je ukrasimo sa šlagom. Vi možete da stavite i čokoladnu glazuru. Evo, ja sam zbog mojih unučića, oni vole taj šlag, pa evo, stavit ćemo šlag odozgo. Kolač sam hladio. Sad ćemo probati da ga izvadimo iz ovog kalupa. Nadam se da će moći. Evo ga. Znači, uspjeli smo. Kao što vidite, ona se fino prohladila i sad ćemo moći da je isečemo i da je probamo. Evo preseka kolača. Pogledajte kako je dobar. A ukus? I da ne pričam. Savršen je. Napravite ga obavezno. Uopšte nije komplikovano i nije teško. I brzo se pravi, što je najvažnije. Ako vam se dopao ovaj recept, kliknite na prati me. Do sljedećeg recepta, dragi moji, prijatno vam želim.